U narednom periodu, znači, sledi jedan poziv, jedan konkurs za ustupanje kuća, 150.000 praznih, kad kažem praznih, imaju vlasnika, ali trenutno u njima niko ne živi. Ideja nam je da pomognemo da mladi poljoprivrednici, znači, tri generacije žive pod jednim krovom, deda, otac i sin. I sad hoćemo da taj mladi čovek se osamostali ili da ta mlada devojka kad reši da zasnuje brak ne dođe u tu kuću nego da dobije svoj krov nad glavom. Hoćemo da taj mladić ili ta devojka dobiju tu kuću u vlasništvo, mi da je otkupimo kao država uz pomoć lokalne samouprave i da tu počnu da rade. Da koristi mehanizaciju i sve ono što je već radio sa ocem i dedom ili obrnuto, i da nastavi da privređuje. To je ta prva grupa ljudi. Druga grupa je mladi agronomi, veterinari koji sad sede u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, da pokušamo da ih stimulišemo na taj način da odu u određene delove Srbije. Daćemo im kuće, a onda sam pričao sa ministrom Ratkom Mitrovićem da im i obezbedimo posao stručnjaka. Agronoma, veterinara, da ne nabrajam. Da vidimo da ih testiramo, da znaju da su dobili posao i da su dobili kuću. I treća grupa je ona koju čine neki mladi ljudi koji su hrabri, smeli, to je sad možda malo in, ima nekih glumaca, ima pevača, vidim, bave se poljoprivredom. Kod nas u nacionalnom timu je ovaj Nenad Jezdić, pa da ne nabrajam sada, koji žele iz grada da odu i da zaista postanu neki pravi poljoprivrednici da se bave ili vinarijama ili voćnjacima ili šta ja znam čime. Kad kažem šta ja znam, mi ovde u principu ne treba da delimo recept, od tog nema posla. Vi sami treba da smislite čime mislite da se bavite. To je osnovno. Razmišljaš, smišljaš pa kažeš bavim se time. To nam je taj drugi konkurs koji uskoro treba da ide. Sledi onda jedan poseban, hoćemo da obnovimo domove kultura po selima, da to ne zjapi prazno, srušeno, da ti mladi ljudi imaju gde da odu, da se okupe. Da imamo klub za stare, za mlade, da imamo univerzalnu multifunkcionalnu salu za filmske predstave, za pozorišne predstave, da imaju dramsku sekciju, da imaju folklornu sekciju, da imaju mesto gde mogu da se okupljaju. To nam je prioritet.